Dobrodošli na kanal Recepti Aleksandar. Vaš domaćin Aleksandar danas spremat će za vas jedan veoma lep postni recept. U pitanju je bajadera po recepturi moje mame. Ovu bajaderu volit ćete svi u kući, jer sadrži orahe, lešnike i sve ono što treba da ide u bajaderu. Pa da vidimo, od sastojaka je potrebno, naravno, lešnik 150 grama, onda orasi 150 grama, naravno postni keks 300 grama i naravno još od sastojaka je potrebno i biskvit, to je postni keks 300 grama, ono što smo malo pre samleli, pa šećer 300 grama, pa onaj lešnik što smo samleli 150 grama i orasi 150 grama takođe što smo malo pre samleli, čokolada 100 grama, margarin 250 grama, a za onaj preliv od gore, topping, potrebna je čokolada 200 grama i 100 ml ulja. Pa hajde da vidimo proces pripreme. 2 decilitra voda i naravno onaj šećer, to ušpinujemo. Da, i 2 decilitra vode nam je potrebno za ušpinovanje šećera. I sipate šećer, sipate vašu vodu, uključite vašu ringlu, šporet i krenete to da kuvate na nekoj srednjoj temperaturi. Ovako mešajte. I onda ovako kad krene da ključa, jedno 5 minuta čekamo da se to lepo ušpinuje, da bude ono kao otprilike za slatko, ali nemojte ni da preterujete sa špinovanjem jer onda neće ispati kako treba. Pa u to vrelo, kada je prošlo 5 minuta, stavimo margarin da se otopi, evo ovako. Dakle, sada već smo ugasili našu ringlu i onda ubacujemo sastojke, jedan po jedan. Orasi, lešnici, postni keks i to sve lepo ovako sjedinimo. Možete ovom plastičnom, možete onom drvenom kašikom, a možete i običnom kašikom. Pa ko šta ima i onda lepo ovako lepo se potrudite da sve sastojke sjedinite i da napravite jednu kompaktnu smesu za bajaderu. Evo ovako treba da izgleda. I sada, ovaj prvi beli deo, njega prvo stavljamo, naravno obložite alufolijom ili pek papirom vaš poslužavnik i onda prvo ovako beli deo otprilike stavite da bude debljine maloga prsta ili prsta, ako volite deblje bajaderice, i oblikujemo je u jedan pravugaonik. Znači ovako fino, lagano, prstićima. Naravno to sve radite dok je još veoma, veoma toplo. Ne baš ono da se izgorite, ali mora da bude topla smesa, jer kada se ohladi ona krene da se steže. E sada, u ovaj drugi deo, znači ovo je prva polovina, a u drugu polovinu one smese, znači, podelili smo naravno na pola, pola belo i pola ide čokolada, to je čokoladni deo, onaj brown deo od bajadere. Znači tu sipamo onih 100 grama čokolade koju smo otopili na pari ili u mikrotalasnoj ili na indukcionom na broj 1. To sam više puta spominjao kako se radi sa indukcionom koju ima. I onda uzmete ovako rukama opet, umesite ovu drugu polovinu, brown, čokoladnu, vidite šta dobro izgleda, pa nju onda stavljamo preko ove naše bele polovine bajadere i lepo fino ovako rukama tapkajte. Naravno, kada to uradite i dođete do otprilike ovde negde nekog dela sa time, onda uzmete malo ruke, nakvasite u vodi i nastavite tako da tapkate i to bude sve lepo. Nema ono da bude ispucao ili tako nešto.
Znači, voda je zakon da spoji i da zakrpi sve te pukotine, ali ne previše, znači samo ruke onako, nakvasite, malo. Mada nema potrebe, ova smesa koju sam vam ja dao je onako masna i fina i onda evo vidite kako se ono to lepo, fino oblikuje. Ali ako zaškripi, vlažne ruke i evo, ovako to ispada. Znači, 90 minuta na hlađenje. Nakon tih 90 minuta, pre nego što treba da se prelije ovom čokoladicom, znači, opet, kažem vam, na indukciju na broj 1 stavite, tu ćemo da istopimo 200 g čokoladu sa 100 ml ulja, ko nema indukcijono, na pari i otprilike čokoladica treba ovako da vam izgleda kada se otopi. Jer ako stavite direktno na ringlu, ima da vam izgori i možete samo da je bacite. A nama treba ovako kremasta, fina čokoladica. Sad jedan trik. Okrećemo našu bajaderu. Brown deo ide dole, a gore ide ovaj beli deo gde ide preko njega ova naša čokolada koju ćemo nanositi ovom silikonskom četkicom. Dakle, silikonskom četkicom prvo ovako krajeve fino lepo uokvirite pre nego što sipate vašu bajaderu na sredinu. Da to sve lepo bude ravnomerno svuda čokolada. Možete i običnom četkicom to da radite, a može i kašikom ko ume i ko zna, ali ja mislim da je ovom silikonskom ipak najlakše to raditi. Evo vidite kako se ja fino lepo ovde igram. Znači, fino lepo sloj po sloj sipam. Naravno to radimo brzo, pošto čokolada kada dođe u dodiru sa ovom našom bajaderom koja je već hladna, ona se isto veoma brzo steže i hladi, pa tako treba biti malo brz dok ovo radite da bi dobili finu, ovako sijavu glazuru. Onda prelijete ostatkom čokolade, ovako. Nadam se da lepo sam vam ovo usnimio snimak da vidite. Čokolada, šta reći, ja zaista, ali zaista sam najveći ljubitelj čokolade na svetu što postoji, a znam i da puno ljudi su kao ja. Tako da, jedno veliko srce za čokoladu. I love you, čokolado. Šokolad. I onda, još dok je u tečnoj situaciji, brzo ovako, četkicom levo, desno, ja sam ovde malo usporio snimak zbog vas, da vidite lepo, inače to baš ovako malo brže, duplo brže pokrete od ovih radite. I to je to, to je ta ljubav, to je ta čokolada, vidite ovu lepotu, vidite kako ovo presijava, ipak je ulje dalo baš onaj sjaj koji treba da ima bajaderica. Da bi izgledala lepo i da ne bi pucala ova glazura kada se seče. Dakle, sve, celu, mislim onu smesu oko čokolade 200 g zalite vašu bajadericu. Evo tako. Čokolada, njam njam. Ja neću više o čokoladi, jer ako nastavim da pričam o čokoladi, ima da pojedem kilogram čokolade za nepunih 20 minuta. I to 60 minuta smo stavili da se hladi u frižideru ili u hladnoj prostoriji negde. I onda, evo, jedan trik. Uzmete rešetku, naravno čistu, iz vaše relne i ona vam je u stvari onaj lenjer za sečenje ovih pravih kvadratića, pravouglanića, zavisi kako hoćete da sečete vašu bajaderu. Dakle, ovako, obeležite linijama gde ćete nožem seći, vidite. Pošto ja prvi deo sam odmah krenuo da sečem i naravno da je puklo, malo sam se zbunio zbog snimanja, dešava se, ali nije strašno. I onda ovako, jednom, i to je, vidite kako je to lepo. Opet i drugu po toj liniji koju ste obeležili zahvaljujući rešetkom. Vidite kako to ispada sve ravnomerno. Ovo vam je najbolji trik za sečenje kolača.
verujte mi na reč. I obavezno probajte, a kada stavite ovu rešetku preko bajadere, ne brinite se. Čokolada se toliko stegla da ne ostavlja tragove rešetkica. Evo vidite kako to izgleda perfektno isečeno. Sada drugi deo ovako. Ja ću seći na pravougaoniće i znači svaka druga rešetka, 1, 2, to je otprilike 2 cm veličine biće ova bajadera. A vi možete, ako hoćete kvadratiće, kockice, onda znači na svaku rešetku ovo uradite i dobijete male kockice bajadere. Dakle, vaš izbor. Moj izbor je bio da vama prikažem onako kako je i moja mama radila, a to je ovako u pravougaoniće, da vam isečem da vidite kako to izgleda i nadam se da vam se dopalo. Vidite, savršenstvo od bajadere. Evo malo ovako protresemo da vidite kako se to lepo razdvaja. Evo sada jednu da izaberemo da uzmemo za vas, da vam pokažem. Evo vidite, naravno ova aluminijska folija ispod što je bilo, to uklonite, to nije za jelo, ali je bilo dobro da se zaštiti na neki način ovaj poslužavnik, da se ne zalepi to za poslužavnik naša bajaderica. I eto, savršena bajadera. Nadam se da ste uživali kao ja, izvolite poslužite se dok ima još malo pa nestalo. Šalim se, ovo je bilo spremljeno za moju slavu, Svetog Nikolu, ali eto, sada je tek stigao snimak da se obradi i da vidite. Mada su dani posta i danas, evo sad su uskršnji post, tako da bilo bi lepo ovo da napravite i počastite sebe i najmilije ovim lepim kolačićima koji pucaju od zdravlja. Znači sve zdrave sastojke imate u njima. Ljudi, a ukus je fenomenalan. Prava bajadera, baš onako kako treba da izgleda i da deluje. Znači, ukus lešnika je dao onaj pravi šmek bajaderi. Evo, još jednom bajaderica. Nadam se da vam se dopalo. Puno vas pozdravlja vaš domaćin Aleksandar. A ovo su sastojci, još jednom, da vidite šta ide u ovu našu bajaderu. Imate na srpskom i na engleskom jeziku. Evo vidite, nije toliko teško, nije ni previše skupo, probajte, napravite, oduševite sebi najmilije. Ako vam se dopalo, vi subscribeujte se, prijavite se na moj kanal ko se nije prijavio i hvala vam puno što me pratite. Svako dobro vam želi Aleksandar i ostanite na mom kanalu i do sledećeg recepta pratite me. Ćao!